Ponosno vam predstavljamo dugo očekivana najnovija Mima srebrna kolica ili ti Mima Xari Argentu. Ovo je zaista najnoviji model Mime za 2016. godinu, a srebrna boja je boja luksuza, prestiža i futurističkog izgleda i Mima Xari Argenta je sve to u jednom. Moramo da kažemo da su ovo kolica koje bi poželjela svaka moderna mama i da su zaista fantastično dizajnirana, a pored toga možete ih dobiti u nekoliko varijanti. Sa srebrnim aluminijumskim ramom, kada ova kolica odišu delikatnim minimalističkim stilom, onda ram može biti i u Golden Rose varijanti i takva kolica će zadovoljiti sve najviše kriterijume trendsetera, a takođe ukoliko se odlučite za crni aluminijumski ram, onda će ova kolica izgledati kao rock zvezda. Svakako moramo da naglasimo da su kolica Mima Xari Argenta zadržala sve karakteristike Mima Xari kolica, pa su proizvedena po najvišim evropskim standardima, jako su lepa, udobna i funkcionalna i recimo mama koja kupi ova kolica dobit će i lepu torbu, a takođe ova kolica imaju i dva boksa za odlaganje bebinih stvari, takođe kao što vidite i velike točkove za udobnu vožnju i šta da vam kažemo, ukoliko ste u mogućnosti svakako razmislite o ovom prestižnom modelu koji će uvek izgledati dobro i zadovoljiti sve vaše kriterijume.